Zdravo i srdačno dobrodošli u Parkside radionicu. Zovem se Dantes. U današnjem Tool Talku pričat ćemo o Parkside Performance 12-voltnom akumulatorskom bušilici odvijaču. Evo ga dakle, najjači 12-voltni akumulatorski bušač odvijač u svojoj klasi. Ima toliko snage da je uspeo da povuče putnički avion. Time je postavio svetski rekord. Bušenje i zavrtanje šrafova mu naravno takođe odlično idu. Hajde prvo da pogledamo šta je sve u paketu. Tu je akumulatorska bušilica odvijač. Pored nje je dodatna bočna ručka, 12-voltni performans akumulator od 5 Ah i odgovarajući punjač. Šta posebno izdvaja ovaj alat? Ima trostepeni menjač. Tako dobijamo visok obrtni moment do 80 Nm i to uz 1500 obrtaja u minuti. Pomoću tastera i LCD ekrana imaš kontrolu nad brojem obrtaja. Brushless, odnosno bezčetkasti, znači da nisu ugrađene ugljenične četkice. Iz toga sledi manje habanja i bez ikakvog održavanja. Vek trajanja motora je u ovoj konstrukciji u poređenju s njegovim manjim bratom iz ulazne serije do 10 puta duži. Pored toga, ovaj uređaj visokih performansi nudi do 15 puta veću brzinu bušenja i do 185% veći obrtni moment. Ovo je stvarno impresivno. Dosta teorije. Sada želim da vam u praksi pokažem nekoliko primjera primene. Za to sam pripremio različite materijale. Tvrdo i meko drvo, akrilno staklo i metal. U prvoj brzini dobijam mali broj obrtaja, ali veliki obrtni moment, što je savršeno za materijale poput metala. Ako povećam prečnik burgije, onda ovde pozadi mogu, u skladu s tim, da ograničim broj obrtaja. Automatska blokada vretena mi omogućava veoma brzu zamenu alata. Za materijale kao što je pleksiglas potreban mi je viši broj obrtaja, zato prebacujem u drugu brzinu. Drugu brzinu koristim i za krunastu pilu. Radi bolje kontrole montirao sam ovaj dodatni rukohvat. Generalno, pri obradi drveta se koristi visok broj obrtaja, zato sada prebacujem u treću brzinu. Dobar rad u mekoj brezi. Ali možemo li to i u tvrdom drvetu, hrastu? To je stvarno odlično funkcionisalo. Usput, ako se alat jednom zaglavi u radnom komadu, može doći do povratnog udara. Da bi se to sprečilo, ovde je ugrađen kickback control. Ovaj akumulatorski bušač odvijač naravno ne služi samo za bušenje, već i za zavrtanje. I zahvaljujući quick release funkciji možeš da radiš i na teško dostupnim mestima. Naravno, ovaj akumulatorski bušač odvijač možeš povezati i sa svojom Parkside aplikacijom kako bi pratio stanje napunjenosti akumulatora i podesio mnoge druge postavke. Ah da, skoro da zaboravim još nešto. Ako želiš da vidiš kako jaku bušilica odvijač vukla Airbus, onda pogledaj ovaj video. I do sledećeg Tool Talka. Možeš to!